Da češem brk, duo večer. Gde češem, da češem. A imaš češem, čekaj. Gde ti češem, bre? Pa evo, sad ću ga nađem. Da vidim, čekaj, da ti vidim. E, tako da vidiš fat. To, sine, akcija, 3x7, 28. Odakle si? Ja, iz Požarca. Požarac? Požarac, tu radi u stanici kao kurir. U kojoj stanici? Stanica Beograd, ZTP. ZTP, jel? Da bom. E, pa piše, brate. Pa piše. A? Piše, piše. Zdravo, Rake, trajiš. E, pa tebe ja da pita sada. Evo, sve ima. Ja, dobro, bro, okej, okay, super. 28. Kako, 3x7? 28. Kako si došao do ti? E, ovako, ja kad sam bio u kafanu, 5-20 godine, i ja bio pijan, i konobrica kaže, 3x7, 28, i 2 salate, 30. Eko, ajde, ko ti znam. Tu znam, kad se otreznio, ovaj meni, tu su bili trezni. Jere, Laki, koliko 3x7? Pa kao 21. Kako nam trebe sina 3x7, 22 sada? Ja strašno nigde ne vidim, rekao. I ja se svađam, rekao, ne, ne, mi će da dotiramo, nemo se svađati kada je. Pevači na stolu, akcija. I 3x7, 28. To smo naučili, dobro. Dobri su ti brki, brci. Znači, reci ti meni samo, jel padaju ove žene na to? Lele, puna stanica, pun vagon, bre, pun vagon. Lele, sino si jedan malo bugarku, nema para za voz. Koliko treba, ljede 700, izvolite sine. Daš ti. 3x7, 28. Nema tu. Ej, čej! Koliko hoćeš, pun voz, bre. Pun voz, a? Puna stanica. A vidi da si nasmijen, da si ovako... Lele, pa nema tu. Dobro, reci ti meni ovako... Kaži. Jel pratiš ti ovu politiku? Ne. A politika tebe? Ništa. Ja samo muziku puštam, pijem vino, rakiju i mlade žene. Šta će meni politika? Pa šta će ti politika? Meni je dobro. Profesor dr. Jovan Marić, psihijatar. Ovo je sjajan prilog. Moram reći sjajan prilog. I podsjetilo me na nešto što ja pišem u svojoj knjizi. A jedno od mojih pravila životnih, koje sam još u adolescenciji, kad sam bio mlad, definisao. Tokom života treba negovati neobičnosti koje prosperiraju. Ajmo još jedno. Tokom života treba negovati neobičnosti koje prosperiraju. Dakle, ovaj lik ovde je očigledno neobičan, nesporno, prosperira, bar iz onoga što on kaže, dobro mu ide, jel tako? Sino. Jer ja smatram da biti malo neobičan je kvalitet. Malo neobičan. Malo. Ako ste mnogo neobični, onda ste lujka. Onda već psihijatar de, ima naš... posla. I veliki je problem naći granicu. Ljudi vole neobične osobe, sa njima rado pričaju. Ako ste obični, mnogo ste dosadni, monotoni, totalno nezanimljivi. Dakle, treba negovati neobičnosti koje prosperiraju. Ali umeriti se. Zato sam odmah imao jednu nequid nimis. Ništa previše. Divna latinska. Ne preterivati. Dakle, doći do neke granice neobičnosti. Ja sam u jednu emisiju, sećam se, bila ova Wendy, kako li se zove, tema je bila, kaže, za mene je Salvador Dali genije, ono s onim brkovima. E, to je ta neobičnost. To je, ovo je malo drugačiji, naravno. Naš, on to i forcira. Naravno, ovo gore, suče. Pa na gore i sve ostalo suče. Tako da, svi znamo za Salvadora Dali, a genijalan slikar i tako dalje. On je, evo, kako ide ta genijalnost. Sa 18 godina, ja sam njegovom muzeju u Španiji, mnogo volim slikarstvo, naslikao jednu sliku u ogromnu, 3 metra sa skoro 3-4, sa 18 godina, koju je naslovio, znate kako, ne, na španskom, El Grande Masturbador, veliki drkađija. Sa 18 godina, što ide u te godine, u njegovo vreme, ali stvarno su genijalnosti. Dakle, to su te neobičnosti koje prosperiraju. Sad kad pominjem jednu knjigu koju vam rado poklanjam, Kako sačuvati živce. I... Kako sačuvati živce. Evo, sad ćemo da pokažemo se ovako, polako, da, ovako, da, ovako. Da, tu ima i tu evo, ima dole. Evo, sad ćemo da vidimo i kako to tačno izgleda. Da, evo, kako to tačno ovako, izgleda. Važno, je, važno je ovo sentencoterapija. Eto. Sentencoterapija. Sentence su latinske misli. Naravno, o mudrosti, stare 2000 godina. Ja sam učio 4 godine latinski, to jako volim. I onda ako je nešto staro 2000 godina, budite sigurni, neka misao je stvarno tačna. Naprimjer, tu citiram Sokrata koji kaže mnoge se neke, da vam ne ređam sada, stotinak tih autora i više, ali ima preko 1000 tih mudrosti koje ja koristim u terapiji, u psihoterapiji, da bih ubedio pacijenta da promeni nešto u svom
životu, ponašanju i tako dalje, onda se ponekad poduprem sa tom mudrosti, sa sentencom nekom, na primjer, Sokrat rekao pre 2500 godina, od sveg blanga najbolji je dobar i pouzdan prijatelj. Pazite, pre 2500 godina imam celo jedno poglavlje o prijateljstvu. To ću poslije malo nešto pročitati. Dakle, šta hoću da kažem? U jednom naslovu koji sam pod naslovu naslovio, adolescentni marginator. Dakle, margine su ove ivice na koje zapisujete kad nešto čitate pa nešto asocirate. Dakle, u adolescenciji, ja sam to još zapisio sa 15, 16, 17 godina, i pored ove jedne misli koje sam malo pre rekao sa neobičnostima, drugu jednu jako važnu sam sebi zapisao i stalno sam se držao, a to je opet tokom života, stalno treba vršiti korekcije sobstvenih nesavršenosti. Dakle, korekcije sobstvenih nesavršenosti. Naravno, treba prvo znati gde to grešimo, u čemu smo loši, ako smo preosetljivi, ako moramo malo smiriti te emocije, ako burno reagujemo, imamo kratak fitilj i tako dalje, i tako dalje. Čitav niz stvari obrađujemo ovde, a onda proceniti filozofiju života. Naprimjer, evo, jedno poglavlje, rado ću vam pročitati samo nešto, malo da vidite kako to otprilike izgleda. Malo o suzama. Dakle, korisno je isplakati se. To počinjem to poglavlje o tome, jer je nauka dokazala da kad seckate luk i idu vam suze i kad plačete, kad ste tužni, potpuno je drugi sastav suza. Je li tako? Potpuno biohemijski drugi sastav. Kad ste tužni i kad plačete, neki neurotransmiteri se izlučuju u suzama i vama bude posle toga lakše. Ja zato rado kažem, u suzama i tako dalje, posljedica tuge i depresije, izlučuju se neki neurotransmiteri i posle toga se bolje osjećamo. Topli pesnik Aleksa Šantić mudro peva. Ko suzu pustiti umije, u njega srce umrlo nije. Au. Kako to lepo zvuči. Lepo. A onda, ovaj unutrašnji psihoterapeutski postupak savjetujem i muškarcima, jer smo pogrešno vaspitavani da muškarci, dečaci ne plaču. One su kao mamine maze. Ne, lepo je isplakati se. Pa u jednom drugom poglavlju na temu tuge i tako dalje kažem, tuga je plemenita emocija. Nemojte bežati uvek, treba i živeti ponekad tugu. Tuga je plemenita emocija, ona umudruje čoveka i postajete mali filozof. A onda tako tešim jednu svoju prijateljicu, nadam se da ćete se nasmijati sad na ovome, jer svi imate, vidite ovdje, to piskarate, ali brzo to ide kucanje. Naravno u tom kucanju i preko Facebooka i tako dalje. Tešim prijateljicu, kako kažem, tuga je plemenita emocija i nemoj biti tužna poslije nekog ljubavnog raskida, jer ona umudruje čoveka, izostavim slovo R. I dobijem divnu reč, tuga umuduje čoveka. Kakva reč? Pa je tako. Možete, pa i to. Pa i tako da kad napravite neki, to se zove lapsus calami, ima lapsus lingue, omaške u govoru, lapsus calami, pošto to je sve latinski, piše to tu, napravite, dobijete ponekad divnu obrt, jedan fantastičan. Inače volim da obrćem neke misli. Uhodana je rečenica, kaže, mene negde prepoznaju kao nekakvog seksologa, a to nema blage veze, niti postoji seksologija kao nauka, postoji kao nauka, ali nema kao specijalnost. Ali ja eto umem da pričam o tome, onda kažem, ko o čemu? Baba u štipcima. Ja kažem, što bi baba stalno pričala u štipcima? Zar nije lepše ko o čemu? Deda o piletini. Opa! Pa ima tih izreka mnogo. Ima mnogo izreka. Jeste. Piletinu svi vole. Vi znate, pretpostavljam. Ovdje ima mnogo tih poslovica, tih narodnih mudrosti. Pa fantastični stvari. Pazite, ja citiram malo o suzama, da nastavimo malo protiv žena. Malo protiv žena, a vi naravno morate štititi žene. Sad ćemo igrati sa onoga, znate, dobar i loš policajac. Ko je tu loš? Ja ću da budem loš policajac u napred. A što ja dobro? Pa zato što vaša emisija, sami ste da vas ne gledaju žene. Pa ne, ali kažu na što dovolić je opustio tamo nekog mačo šovinistu koji priča. Pa niste, vi ste sve samo mačo šovinista. Ali slušajte, pazite samo šta nam, ima i druga priča o suzama, pazite samo šta nam Njegoš poručuje na tu temu. Šta kaže? Žena laže, suze prosi pljuć. Ali on je bio veliki švaler.
Pa, a ja rado kažem, ništa se brže ne osuši od ženskih suza. Je tako? To je citat iz knjige. Sad ćete vi, a zato ste sad loš, pa, policajac. Ali slušajte sada, kad žena plaće, onda nađem, a latini imaju ovu, neću na latinskom jer ovdje ipak nepotrebno. Kad žena plaće, suzama sprema zamke. Opa, pazite ovo. Jest. Pa slušajte se ovo, eto opet razloga da me feministike kritikuju. Dodat ću ovu našu narodnu, pa neka imaju više argumenata. Žena se uzda u suze, a lupež u laž. Da li je tačno? Znači, kako je to bila? I samo još završnica, da ne bi mene kritikovale žene, ja citiram mudroga gospodstvenog Ivu Andrića. Šta kaže gospodin? Pogledajte šta on kaže. Moglo bi se sa malo preterivanja kazati, sa malo preterivanja, da svaka žena ima svoju unaprijed određenu dozu suza koju mora u toku svoga života da isplaće. Aj, to je dobro. To mi se sviđa. Kažete kako je to divno. Kao da ima dozu suza svaka žena koja tokom života treba da isplaće. Mora. To je. Kao kad navodim temu prijateljstva, pa kažem, prijateljstvo između muškaraca je jedna tema, između dve žene druga, između žene i muškarca treća. I to je jako zanimljivo prodiskutovati, ali samo, kaže, prijateljstvo dve žene uvek je urota protiv neke treće. To je vjerojatno tako. Pobranite žene, kaže da nije tako. Ako ja krenem, a nisam njihov advokat, znaju one same da se brane, je li tako, drage dame? Pa dobro. A one će da se jave same, pa će da kažu šta misle. E pa dobro. Tako, tako je. E dobro, pominjate stalno latine, latinski citate velikih mudraca iz tog vremena. Da li znate, profesore, i da li je to tačno da su stari Rimljani bili veliki ljubavnici? Stari Rimljani, naravno, ali... Čekajte, robovlasnici, kaže, divno je bilo živjeti u starom Rimu, pa bilo je divno da smo kad bi bili robovlasnici. A šta je oni jadni robovi? Čekajte, samo da to razgraničimo. Stari Rimljani, ako su oni bili veliki ljubavnici, šta su radili mladi Rimljani? A, sjajno, to vam je lepa poenta. Poenta je, ma ne, su mogli da dođu oni do nečega pored starih Rimljana? Pa znate šta, imam jedno poglavlje o starosti i sa ponosom kažem, nema udarca bez starca. To ste hteli da kažem. Pa nisam ja. Ja znam šta ćete vi da kažem. Znam ja šta ste vi mene navlačili za tu temu. Ali, starost je, ajde, imam jedno poglavlje, nao sam mnogo lepih misli o starosti. Dolazimo na jedan lep teren. Starosti, kaže, neizlečiva bolest. Ja jeste. Pazite to, kako je to tužno. A tako je, pa onda Dučić kaže, sa starenjem mislimo da smo mudriji, a mi smo zapravo samo tužniji. Ja. Zašto? Zato što nema više vremena i nade da možemo ispuniti, realizovati sve ono što možda zamišljamo. Ali onda navodim, na brodu veslaju mladići, a za krmom je starac. Eto. Pa sve tako, malo i ovako i onako. Dobro, sve su to fine misli, uputstvo za zdrav mentalni život. Rekli ste mentalni, znači je to sve tu? Sve tu. Mens sana in corpore sano. Znate kako kaže u zdravom telu? A može obrnuto, i tačnije obrnuto. U zdravom duhu zdravo telo. Tu je kvaka. Slažem se ja da ako je telo važno, ja imam jedno poglavlje, majka. Majka je slala meni sjajne poruke, pokojna majka i mnogi imamo svoje roditelje, naravno, i te to su nezaboravljive, da tako kažem, poruke. Naprimjer, koja kaže, duh bih hteo, ali telo ne može. To je nekad, 87 godina je živjela. I ja onda kažem, treba vežbati, gimnasticirati, pa će i telo moći. Znači, trebalo bi to neki balans napraviti? Naravno, balans, a onda moramo onaj vic, čuveni vic, kad mezete vi ovdje, nije uz jutarnju kafu, lepo je bilo uz meze, mezetluk, ali dobro, to je malo skuplje. Ne možemo to sada. Profesor, znate kakvi su narodni? Odmah će se sad i 500 ljudi. 500 ljudi se, ali mezete mujo i haso. Jel da? I šalju omericu, kaže, ide omerice za udar sulju, ako mogne, nek nam se pridruži. Vraća se omerica i kaže, suljo vam poručuje, ako mogne, neće doći. Ako ne mogne, eto ga odmah. Dobro. 265-0485, može naša režija da malo pusti taj telefončić da biste se vi podsjetili. Ja ovdje neću da advokatišem u ime dama koje su možda na neki način malo
prozvane ili nisu... Podstaknute da se bore za sebe. To je jako važno. Peđa Banja Luka, izvolite gospodine Peđa iz Banja Luke. Dobar dan. Dobar dan. Ajdemo pitati gospodina Jovana neke stvari. Jovane, izvolite. Prvo pitanje. Zašto muškarci i žene ravnopravni jesu, a jednaki nisu? Tačno. Idemo dalje, Jovane. Čekajte, čekajte. Polako. Ne morate odgovarati, on će zapisati, pa ćete vi mene odgovarati, a ja ću uživati u vašim odgovorima. A šta ste rekli, ravnopravni jesu, a šta? Jednaki nisu. To je, dobro. Pitanje, to je suština. Deli, Jovane. Zašto je poimanje žene autoput sa 8 traka, a muškaraca je seoski puteljak? Pod dobro. Tri, Jovane. Zašto Ajde. Je poimanje seksa za njega aerodrom, a za žene seoska idila? A zašto tako? Pa pitam Jovana, Jovana. Aha, dobro. Treba biti pametniji, mudriji, iskustveniji od nas. I ja ne priznam za sebe, ne, Jovane, ne. To dobro. Se odnosi na sve trojice nas. Šta to znači zadnji pjev crnoga labuda? Mm-hmm. I pod pet samo konstatacija. Zašto te žene imaju nešto protiv vas, Laneta Gutovića i čovjeka koji je napisao Foli karakter koji je umro prije 100 godina, kad vi nekad kažete otprilike ono kako je i vi ste nekad u hotelu Balkan sa jednim mojim dobrim prijateljem pokojnim Zlatarom Sajđijom, Ljubišom Ivanovskim, sjedili ste puno godina u jednoj kafeteriji, pričali i on vas je jako puno puta pozitivno opisivao. E da čujemo odgovore na te pojmove i dile i ostalo. Prijatno, Deli Jovane. Hvala. Evo odmah od pozadi. Ne kažem da je položaj od pozadi najbolji, pazite, to je apersonalno. Taj položaj od pozadi je apersonalan, nema ljubljenja, nema. Je malo animalno i nije to baš, ne preferiram to, ali dobro. Idemo dalje. Dakle, to od pozadi je Geschlecht und Charakter, pol i karakter. Otto Weininger, sjajan jedan mlad psiholog, je ustvrdio. I ja se potpuno slažem s tim da žena se sastoji od 95% ženskog principa i 5% muškog principa. Znači, postoji malo muškarca u svakoj ženi. I obrnuto, vice verza je kod nas muškaraca 95% muškog principa i 5% ženskog principa. Ali pazite šta on kaže. Ona žena, ima žena koje nemaju samo 5% muškog principa u sebi, nego 7%, pa neke 10%, nećemo ih zvati muškarače ili tako dalje. I sad šta on kaže? Emancipaciju žene ne traži onih 95% žene, nego onih 5% muškarca u ženi traži emancipaciju žene. Ili 7% ili 10%. Vrlo zanimljiva teza i verovatno tačna. Dakle, ravnopravni jesmo, to je moja teza, i to jednak, je jednaki nismo. To je početak cele priče. Zašto? I to je jasno, zato što je muški mozak i ženski mozak, mnogo se o tome radi, mnogo se danas istražuje, potpuno različiti. Jasno. Evo, ja sad mnogo pričam. Zašto? Dobro, to je moja profesija, tako dalje. Neću reći, možda sam ja i ženska, stotku znam. Namjerno pričam loše na takav način o sebi, ali brokina zona za govor u mozgu je veća kod žena nego kod muškaraca. I utvrđeno je da u 14. 15. 16. godini, nešto, telefoni i tako dalje, devojčice, devojke mnogo više, duplo više razgovaraju nego dečaci. Tako da to je ta verbalizacija i kad savjetujem, verovatno ste mnogo pričali o nasilju u porodici, žena neretko nadmudri muškarca u verbalizaciji jer je spretna u tome, a on onda ono što je mu priroda dala, naravno to nije dobar mehanizam. Dakle, ja sam napisao jednu knjigu Muškarac naspram žene. U toj knjizi do detalja opisujem hormonalne promjene. Pazite, 30 godina, 35 godina, žena od 15. do recimo 50. 35 godina je svakog mjeseca u hormonalnim perturbacijama. Mi muškarci bi morali da imaju mnogo veće razumevanje. Jer prvi pola tog ciklusa od 28 dana, 3x7, 28, je li tako? To je lepo. To je pravilo sedmice u prirodi. Možemo posle, eventualno, ako budemo imali vremena, o tom pravilu. Koliko god vremena. Oko pravila sedmice u prirodi. Dakle,
u tom ciklusu, u prvom delu ciklusa 28 dana, žena je pod utjecajem estrogena. I onda je nekako ležerna, mirna, ravnodušna, čeka je sredina ciklusa, testosteron, kada je seksualno aktivna, pohotljiva, jer je doba ovulacije, možda ostaje u drugom stanju. Ako jednu rečenicu, na što to liči, što si debela, ružna ili tako dalje, neuredna, kažete ženi u prvoj polovini ciklusa, ženima, ko te šiša, baš me briga, što pričaš ta gluposti. Ako tu istu rečenicu kažete u drugoj polovini njenog ciklusa, u 23. petom danu, on će kao, šta je, sam ja ružan, kako ti to meni? Znači, to liči potpuno druga reakcija, jer je pod uticajem progesterona, znači drugog jednog hormona koji joj stvara razdražljivost, napetost i priprema za menstruaciju, PMS čuveni, koji nastaje 2-3 dana pred menstruacijom. Dakle, hormonalno smo drugačiji, definitivno, a tek menopauza i tek doba posle menopauze, koje se danas naročito mnogo istražuje. To je vrlo interesantno, sam malo opširan, ali želim da kažem nešto što mi se jako, jako dopada. Opet kontra žena, vi branite, a morat ćete. U 49. godini nastupa menopauza. To je u proseku, koji mjesec gore, dole i tako dalje. Definitivno nema menstruacije. Znate šta nastupa posle menopauze? Psihološki, postmenopauzalni entuzijazam kod nekih žena, jer one onda pirlitaju, krenu sa nekom energijom, počnu se bave nevladinim organizacijama, dobiju neku veliku energiju, kao da neko od svih, naravno, jedan određeni procenat, i to mnogo lepo zvuči i neke su žene to same sebe posmatrale, opisivale kao, i to se zove u nauci postmenopauzalni entuzijazam. Stoji kao... Apsolutno, apsolutno kao... Idemo dalje. Ajmo, 8 traka autoputa, 8 traka žensko, a puteljak za nas. A puteljak, pazite, to 8 traka slično i sa onim aerodromom. To ćemo povezati sa sljedećim pitanjem, sa pistom širokom. To je širina. Dakle, ženama je po mom shvatanju potrebno mnogo više stimulacija od uva, vrata, erogenih zona, predigra, postkoitalno ponašanje također, ja to zovem postkoitalno ponašanje, dakle, posle onih stvari, zagrljaj su joj jako. A ne da se okreneš na drugu stranu, zahrčeš ko prase, naravno, sramota. Totalno pogrešno, totalno pogrešno. Dakle, tako taj aerodrom sa velikom pistom i širinom, to je na neki način simbolično erogene zone. Ja to voleo da opisujem i kažem, to je sijalice kad bi palili, svugdje bi se palile sijalice po koži žene. Kod nas muškaraca samo na jednom mestu, ali reflektor. Zašto, da se umetnem ova peđena pitanja, ko je to poriv kod muškaraca? Kad imaju zgodnu, lepu, mladu, pametnu ženu, odanu, da jurcaju nešto sa strane, doktore, molim vas... Eto, da odbranimo žene i da ne objasnite to. To je zbog testosterona. Zbog njega? Testosterona jeste. Njega ima 10 puta više kod nas muškaraca nego kod žena. A on kriv? A on je taj koji podstiče na seksualnu aktivnost. I žene nisu uvijek za to raspoloženi i tako dalje. Mi muškarci na tom uzrastu do 50. pa i kasnije kako kod koga andropauza. Nećemo sad o toj ružnoj reći andropauza. Andropauza je analogno menopauzi. Dobro, to je pad tog testosterona. Dobro. A mi ne znamo kad to nastaje. Ne znamo? Ne znamo, zato što ga ne merimo rutinski. Žena ima pokazatelj, nema menstruacije, to je menopauza. A mi psihološki znamo. A znate kad to nastaje? Joj, kukulele. Ne. Kad imaš s kim, imaš gde, a mrzite. Ja! To zapamtite. Pa bi da gledaš ovu olimpijadu. I tako nešto. Ali dobro, tenis to je jednako P. Dobro, to je give me five. Okej. Ajmo neko se javlja, doktore. Ajmo. Dobar dan. Dobar dan. Pozdrav Nešo tebi od Jove muzičara iz Gradiške, a posebno mom dragom imenjaku. Pošto je 8. mart već tu, što bi rekao narod, kod nas. Ja ću početi ovako. Zbog tebe plačem i kad suza više nema. Zbog tebe majka svatove mi još ne sprema. Zbog tebe nikad ne znam da te volim.
A duša boli. Boli. A duša boli. Dobro. Sad imam ja za dragi vas Nešo, ja sam Jova iz Gradiške. Ima jedno pitanje za vas. Čekajte, okej, ovo pitanje. Mogu ja za vas jedno pitanje, kad imate tako lepe reči? Vi znate onu divnu starogradsku, imam jednu želju da ti tvoja medna usta još jednom poljubim. A kad budem umro, ostaće mi na mom srcu jedna želja pusta, što ti ja još jednom ne poljubih usta. A druga verzija, pazite, druga verzija glasi, imam jednu želju da ti tvoja medna usta bar jednom poljubim. A kad budem umro, ostaću mi na ovom srcu jedna želja pusta što ti ja nikada ne poljubih usta. Šta se više želi? Još jednom ili bar jednom? Ali ipak ono bar jednom je po meni nekako lepše. Vama je lepše bar jednom? Dobro, slažem se sa vama. Recimo, ja se slažem sa vama. A znate ko više voli još jednom? Oni koji su ostavljani, koji imaju ovu tugu o kojoj vi na neki način pevate. A rekli ste, s druge strane, ta tuga korisna. Korisna je tuga, ljubavnu tugu. Korisna je tuga, ona je ponekad zdrava. Naravno, naravno, bravo, slažem se. Dragi moji prijatelji, hvala na uključenju, ovo je bilo divno uključenje. Doći ćemo jednom sa gitarom i harmonikom kod vas. Ma, naravno. Ma, nego šta. I onda profesora lepo da dovedemo ovde. On meni zamerio što nemamo neki meze, ali nešto ćemo da napravimo. Ma, to je zbog onog vica. Donećemo mi bosanske, ove naše iz Republike Srpske, švargle i kobasice i biće meze. Je li to afrodizija? Kad vidim gabarite, jasno mi je da od vas se treba učiti šta je lepo. Kad smo došli do tih svih pauza, meno ovako... Pozdrav i prijatno vam. Hvala vama. Uživajte. Budite tu, nemojte da idete nigde. Sad će važne stvari da se pričaju. Suplementi. Da li oni, sad je to dakle, jedna farmaceutska industrija koja nudi različitim putevima milion nekih preparata, pa se kaže da ovo podstiče upravo ono nedostatak hormona testosterona koji je zadužen za ovo, za ovo, za ovo i za ono. I tako dalje. I za ono najviše. Dobro, ono, pa ono. Pa za ono. E sad, doktore, koliko treba biti oprezan? Znate vi šta je platonska ljubav? Šta to znači? Smo pričali to? Pa nismo. Nismo pričali. Pa nismo. Pa stvar u ruci, ruka u stvari, nikad stvar u stvari. A joj. To je zbog onoga, ono. Pa to, ja sam samo, ne slučajno tako skliznulo mi je. Pa vi ste rekli ono, pa ja sam malo ono okrenuo na stvar. Doktore, samo sam slučajno to ja tako mi neko, izlete mi. Dobro, dobro. Izletelo mi je, ali možda ne u pravom trenutku. Ali sad da se vratimo ovo što sam pitao. Koliko je to? To je opasno, to je opasno. Kontrolišite to izletanje u trenutku. Pa, doktore, mi radimo na prirodnom priraštaju. Dakle, vi sad da se sukobivate sa nekom intencijom da se borba protiv bele kuge. Pa bela kuga, pa dobro. A ne biramo sredstva, doktore. Pa vidite da propadamo, to je užas. Pa ćemo mi stari pravimo decu, pa mislim. Pa ste rekli ono starac, udarac, pa šta sad? Pa dobro, ali... Da li ili ne? Ne, čekajte. Ne, tu ima razlike. Jedno su spermatozoidi, a drugo je seksualitet. To nije isto. Ajmo da se vratimo ta neka vrsta hemijske... Imamo još tamo neko pitanje zanimljivo. Nemamo. Pa nije više zanimljivo. On je spalio čovjek 5 pitanja od koje su 2 zanimljiva, 3 nisu. Je li tako, Peđa? Evo, kažu imamo ženu na vezi. Ajte da čujemo vas. Izvolite. Evo jedno pitanje za gospodina Marića. Izvolite. Da li podržava veze starijih ljudi sa mladim ženama? Razlika 35 godina. To je ovako interesantno. I da li može da se dobije jedna njegova knjiga za reklamu? Knjigu možete da dobijete, naravno, knjige ne prodajem, nego dajem na poklon prijateljima i vi ćete je dobiti, ali u Beogradu bi trebalo da me posetite, tamo gde ja imam te knjige, u jednoj svojoj kancelariji i tako dalje, bit ćemo u kontaktu preko ove divne televizije. Ostavite vaš kontakt našoj režiji. Jeste, pa ćete dobiti knjigu na poklon. A što se tiče razlika u godinama, prvo moram da kažem ovako. Nešto, vi ste me malo pitali, ono šta muškarci i tako dalje, pa onda to malo navodi na ono što bi se zvalo promiskuitet. Kao, to je kao nešto animalno, pa tako dalje. Ne, zapamtite ovu moju definiciju promiskuiteta. Promiskuitet je radoznalost za drugo ljudsko biće. To je lepo, to mora da se malo komunikacija bude, pa tek ono. E, mogu sad samo sekund? Može. I kako ja da to kažem, hipotetički, daleko bilo, ovako. Dakle, sad ja uhvaćen sa rukama u džemu i sad ja kažem, znate šta, raga, to je moja radoznalost za žensko biće. Slušajte, u poglavlju... Drugo.
U poglavlju o starosti sam napisao, ako izgubite radoznalost, izgubili ste mladost. A nećemo mladost da budemo tako lako? Ne, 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 ne. Ako izgubite radoznalost, i kad su Johna Kennedy, a vi se sećate ko to beše, ne sećate se, vi ste tada bili ni rođeni. Bio sam kad su ga ubili. A dobro, bili ste tamo. I bio na mestu da su. Udala su, ok. Nije, dozgo, dozgo su. Dobro. Lee Oswald. I kad su ga pitali šta je njegova najveća vrlina, rekao je radoznalost. John Kennedy. Pa ja to Marilyn Monroe ispitao uzdužnih popreka. Pa naravno, radoznalost i sve ostalo. Nije slučajno što je bio ženska rost ili mlati suknja, što bi mi srpski rekli otprilike. Dakle, radoznalost, ali pitanje, 35 godina razlika. Slušajte, malo pre je ovaj rekao 3x7=28. Ima pravilo sedmice u prirodi. Šta kaže to pravilo? Pravilo sedmice, Bog stvorio sve za 7 dana. Sa 7 godina se ide u školu, 2x7=14 puberte, 3x7=21 punoletstvo, 4x7=28 ciklus kod žene, 7x5=35 nije, kaže, lepo biti majka posle toga, odnosno rizično, 7x7=49 ova menopauza, 8x7=56 to isto kod muškarca, 70 godina prosječan život, pa 77, pa sad povećali i tako dalje. 7 godina idealna razlika između, 7 godina kriza u braku bila, 7 godina idealna razlika između muškarca i žene, a ja rado dodajem, pošto menjam ta pravila, nekad je to bilo 7 godina, sad je 2x7=14, 3x7=21, 4x7=28 i dođemo do 7x5=35. Znači, uklapa se to pravilo sedmice, to 35 godina. Ali, nažalost, kratko traje. Ta veza može da opstane, ali izgleda ne dugo. Kad kažem ne dugo, to je 5, 6, 7, 8 godina. Zašto? Zato što je sve u rukama žene. Ona odlučuje o trajanju takve veze. Inače, ja volim da kažem sve o ženskim rukama, a naročito ona stvara, ali ne bi ono. Mislim, ono ne bismo. Pa dobro, jutarnji program, ako počne dan veselo, mislim, još nismo došli do podne, ili tako, onda će biti ceo dan veselo. A ponedeljak pogotovo. Znate, ja sam bio u Nigeriji ambasador 2 godine. Oni imaju, neobično, mi čestitamo samo novu godinu, ili tako, 1. januara nova. Oni čestitaju početak meseca. 1. februara, sad sam dobio, pa 1. marta, dosta čestitki iz Nigerije. Pa onda čestitaju Happy New Week, ponedeljkom. Čestitaju srećnu nedelju. I to je vrlo interesantno, ali dobro. Dakle, 35 godina razlika, rekao, zavisi, sve drže stvari žena. I ona odlučuje, hoće li raskinuti, neće li raskinuti sa tim već vremešnim muškarcem, kako idu godine i tako dalje. Tako da, međutim, obrnuto je isto tako, ista je priča obrnuta, starija žena, mlađi muškarac, ali zašto su stariji muškarci sa mlađim devojkama? Pa to imam ja. U knjizi piše tu. To je jedna teorija. Malo, možda smo pričali o tome, nismo pričali, mislim, to znaju mnogi gledalci tu moju teoriju, neki se slažu, neki ne, ali to je dva zadovoljstva postoje u čovjeku, dva nagona, nisu zadovoljstva, dva nagona, impulsa. Ka zadovoljstvu eros i ka smrti, agresiji, nažalost, tanatos. Tanatos, to je smrt, tako dalje. I sad, a jedna je energija u čoveku. Sad zvuči vrlo logično, energetski princip. Ako jedan od ovih nagona uzme svu energiju u sebi, drugi ostane kratkih rukava. Dakle, ako eros, ja sam pisao jedan ozbiljan rad o tome i objavio to rad. Eros i tanatos. Ako, tačno, i samoubistvo, i nesreće, i agresiju, i tako dalje. Ako eros uzme svu energiju u sebi, tanatos ostane kratkih rukava. Nema smrti, nema samoubistva, nema depresije, nema agresije. Divno. Da je to tako, ta međuigra erosa i tanatosa, najbolje, ovo je teorija, Freud, Eros, Thanatos i tako dalje, ali umetnici, književnici, pesnici to mnogo lepše i sočnije kažu. I da je to tako da ako stalno vršimo erotsku aktivnost, ako smo stalno erotsko vršimo, ako smo stalno erotskoj aktivnosti, zadovoljstvu nema smrti, nema ideje samoubistva. Pobeđujemo smrt. Charles Bukowski, frivolni, pikantni, u knjizi, pesnik američki, u knjizi Zabeleške starog pokvarenjaka, na jednom mestu kaže,
Znaš li ti šta to znači za jednog 60-godišnjaka kada spava sa 20-godišnjom devojkom? To znači zajebati smrt. Izvinite, hteo sam kažem za j, smrt. Čekajte. I jednom sam tako rekao. Znate, to je bio RTS. Slušajte, to je bio RTS, rekao, nema smisla, kažem tu ružnu reč na glavnom. Vi ste malo ležernija televizija, pa to može da se kaže. Čujte, nama dolazi ovdje gospodin Zmago Jelinčić, plemeniti. Treba njega da čujete. Okej. Za j, smrt. I zamislite, ja kažem za j, smrt. I sutradan u novinama profesor Marić objašnjava erostanco, to znači 60-godišnjak, to znači zajebana smrt. Nije to to. I onda sam zaključio, moram reći glagol do kraja. Ma, no, naravno, treba izvorno. Potpuno se slažem, profesore. Ajte vi, da čujemo vas. Halo? Izvolite, halo? Samo malo brže. Dobar dan. Dobar dan. Niti sam na telefonu, pozdravim profesora Marića i vas. I imam jedno veoma delikatno pitanje za profesora Marića. Da li se vi sa mnom slažete da je na sceni, da tako kažem, sada milenijumska prevara i podvala da gej lobby poistovećuje varijaciju i orijentaciju? Da u seksu nema orijentacije, ali postoje varijacije koje ste vi jednom prilikom rekli. I ja se pozivam na vaše reči da u mišljenju Međunarodne zdravstvene organizacije piše da je homoseksualizam varijacija i da ne može da bude orijentacija, jer orijentacija je svesna voljna radnja kada vi pronalazite svoje mesto na površini zemlje u odnosu na četiri strane sveta. To je orijentacija. A varijacija, postoje varijacije u svemu i u tekstu. Vrlo ste to lepo promislili i ja ću vam reći, ja sam u ono vreme, one velike Jugoslavije, bio prvi član Američkog psihijatrijskog udruženja iz one Jugoslavije, da, vrlo sam bio ponosan, APA, American Psychiatric Association, i oni su 68. godine glasali za homoseksualizam, da li je bolest ili nije bolest, izglasali su da je varijetet ljudske prirode. Pazite kako su vešto smislili. Varijetet ljudske prirode, kao levorukost. Ne možete kazati da je levorukost bolest. A varijetet ljudske prirode, ili neko koji je visok 2 metra i 20, ne možete kazati da je bolestan. Ali je varijetet neobičnosti, dakle, ljudske prirode. Pa su čak smislili sada, pazite, novu caku. Kaže, postoji medicinski sterilitet. Ne može neko da bude roditelj, ili tako, sterilitet muškarac ili žena. A znate, kod gej, šta je? Kaže, socijalni sterilitet. Ste socijalni sterilitet. Hoće kaže, jer mnogi kažu iz takve veze bi se uništila ljudska rasa, nema rađenja dece, jel tako? Ne, kaže, to je samo to, socijalni sterilitet. Orijentacija ili varijacija. Zadržala je Svjetska psihijatrijska organizacija, to malo ko želi da kaže, jedno podvrstu homoseksualizma kao bolesti. To je egodistonični homoseksualizam. Kada egodistonija ne prihvata tu orijentaciju i kad je u sukobu sam sa sobom, sa moralnim i ostalim stvarima, kad se lomi latentno i tako dalje. Inače, ovaj homoseksualizmus per se zaista je nešto što ide tak praktično od rođenja, nije vezano socijalno i tako dalje. To je velika tema ko nađe uzrok homoseksualizma, mislim da će dobiti Nobelovu nagradu. Mnogo se istražuje mozak. Mirisna zona je, recimo, drugačija kod muških homoseksualaca nego kod heteroseksualnih osoba. Olfaktivni deo mozga, mirisni i tako dalje. Da ne širim sada temu od homoseksualizma. Naravno, tako je kako je, moramo biti tolerantni. Tolerancija je jedna interesantna reč. U principu kažemo moralno ispravna. Ali znate šta tolerancija u suštini ima? Ne volim te, ali ću te tolerisati. Mm-hmm. To je tolerancija. Znači, želim što nemamo... Svašta sam nešto pripremio zanimljivog kao šlagote za priču. Možda da čujemo, da se vratimo o ovoj osnovnoj temi, kako se čuvati živce. Jedan naš kolega Milorad Milinković, reditelj, je rekao nešto što možda može da bude vrlo korisno i da nam posluži kao jedan mini šlagvort. Hajmo da pogledamo, to je broj 5 i da čujemo. Kad zemljam neke te sitne probleme, sam nešto bio kod doktora, i on mi je rekao,
prvo što morate da uradite jeste da izbacite stres. Ja sam pitao doktora, jel ima nešto drugo? Pošto ja sad u pripremama za snimanje filma, znači to zaboravite, ajmo sad nešto drugo, ono zdrava hrana, ne znam, nešto mi pričate, neke takve stvari. Ali to stres, spavanje, to nemojte kao sad. On rekao, ne, nema ništa drugo, to je prvo i osnovno i jedino. E, onda sam ja rekao, dobro, je li tako, tako. I otišao sam, onda na prvi dan snimanja, objavio cijelu ekipu i rekao, ljudi, meni je doktor zabranio se nervira. I to je od tad pa nadalje moj moto. Kad god me neko na poslu krene nešto da me živcira ili krene nešto, ja kažem, ja se izvinjam, meni je doktor zabranio se nervira, okrenem se i odem. Šta kaže Milinković? To je lepo. Je li moguće ovo? Mislim, stalno morate se podsjećati. Moguće je da napravite neke parole i da se stalno toga držite. Ja sam, recimo, u svojoj ordinaciji, 15 godina, uramio sam, i tako počinjem knjigu, na temu zdravlja. Vrhunsko zadovoljstvo je bezbolnost. Odnosno, ako ste zdravi. Kakav novac, ono, to nema veze. I znate, ono, bolestan čovjek ima jednu želju, zdravi je mnogo i tako dalje, i tako dalje. A parola koju sam držao na zidu je bila jedina ozbiljna stvar u životu su dva kubna metra na nekom groblju. Sve ostalo je shit. To znači shit, sranje, ništa. Šta to znači? Dakle, dok živimo, dok hodamo, dok funkcionišemo, sve je podložno promjeni. Sve mogu da izmenim, sve mogu da uradim. I ne treba da se nerviram, jer sam i dalje živ. Tu je poenta. Smrt je konačno kraj ovo zemaljskog, ono zemaljsko, o tom potom. Pa imam jedno poglavlje o religiji. Šta kaže? Lepo tamo kaže da li je to smrt, kaže da li je kraj ili prelaz. To je Seneka postavio pitanje pre 2000 godina i praktično nema odgovora. Nema odgovora i čak i veoma religiozni ljudi ponekad kažu nije loše biti agnostik. Agnostik znači postavljamo pitanja, a ne znamo odgovore. Naravno, ateizam je nešto drugo. I ja mislim, recimo Srbi, kad smo kod toga, Srbi su više deisti, a manje teisti. Imamo jedno poglavlje o Srbima, o religiji. Deizam, Deus je Bog. Deus. Teizam je crkva i religija kao takva, crkva kao institucija. Mi ne idemo tako mnogo u crkvu, kao što znate, u poređenju sa katolicima i raznim drugim religijama, ali verujemo u Boga, prilično. I to je deizam i Deus i deisti smo i tako dalje. Ja sam, rekao, bio u Nigeriji 2 godine i tamo se isključivo dele hrišćani i muslimani. 200 miliona stanovnika, 100 miliona muslimana, pola-pola. I hrišćani su svi u slozi, nema veze da li je neko protestant, katolik, ortodoks, pravoslavac i tako dalje. Tako da je pristup religiji vrlo, vrlo interesantan i to sam tamo proučavao dosta. Koliko smo mi oslobođeni od nekih dogmi kada je ovaj opus o kome pričamo sa nekim? Pa slušajte, dogme su sve, nismo. Znate, imate, sad malo idem na teren, politike, ali to je, kaže, svetina, to je jedan latinska modus vult decipi ergo decipiator, kaže, svetina voli da bude varana, dakle, varaj moje. Na razne načine. I to je i politika, ideologija i tako dalje. Onda imate Paskala, koga citiram ovde, kaže nikada ljudi sa većim duševnim mirom nisu ulazili, ubijali druge, nego u cilju realizacije vere. I sad imate islamiste, naravno, i celu tu priču. Jedno tamo je neki Boko Haram bio, ja sam to veoma istraživao i to je velika tema. Tako da to verovanje da radite nešto u ime Allaha, Boga, Svevišnjeg i tako dalje. Pa 49-ica ako nabraviš. Tako dalje. To je, a onda navodim tu neku duhovitost koju verujem da ćete složiti sa mnom. U raju je lepši pejzaž. Ali je u paklu zanimljivije društvo. Dobro. Ajmo sad malo par rečenica. Imamo nekih nepunih 5 minuta koliko vidimo. Ovdje se zove Vladimir. Ima običaj da je ubrzao. Znate koji je najvažniji instrument u studiju? Kaže, osvetljenje, kamera, bubica. Ne, sat. Sat, meni sat uvek. Sat je najvažniji instrument u studiju. Imamo neki telefončići.
A to, najavit ćemo druženje sa gospodinom Marićem, profesorom Marićem u okviru jedne nove emisije na našoj televiziji. To će biti u petak u 21, ali vi ćete to već pogledati, vidjet ćete o čemu se radi. Samo da vam kažemo da će tu biti i Vlane Gutović, ja mislim vas dvojica u tandemu. I naša voditeljka će tu biti, je li tako, Drina Pešić. Toliko o tome, evo, najavili smo. Samo sad ja bih volio samo da kažemo malo, reč dve još o nečemu što se zove samoanaliza. Koliko je bitno da se restartujemo, resetujemo, da kažemo da, ovo sam radio, ne sviđa mi se, sad imam snage za nešto drugo ili nemam snage. Fini ljudi kažu hvala vam na tom pitanju. Nismo se dogovorili, hvala vam na tom pitanju. To se zove self-analysis, samoanaliza. Ušao sam u tu priču. Da. Sokrat, evo ja sam rekao to, nosce te ipsum, spoznaj samog sebe. Stara misao, stara 2000 godina. Spoznaj samog sebe. Dakle, to je izuzetno važno. Čeprkati po sebi. Ja čak dajem savjet ovo kako sačuvati živce. Jedan dan u godini, to možda bude rođendan najčešće, ili nova godina, rezimirajte sebe. Što ste rekli za sebe? Rezimirajte sebe. Ne, upoznaj samoga sebe. Spoznaj samoga sebe. Ne, drugačije sam ja to čuo, dobro. Ne, spoznaj. Ljuba Moljac je to drugačije. Ne, spoznaj samoga sebe. Spoznati... Shvatio sam, šalim se. Ne, sve u redu. Možete vi sad one lapsuse praviti, menjati, reći i tako ubacivati neka slova. Pa ne, nagrađen. Zamislite kako kaže, nagrađen, izostavite, a dobijete nagrđen. I ponekad zaista shvatite da je taj nagrđen, a nije nagrađen. Shvatate šta sam hteo. Samo sam hteo, ne da vas provociram, ali sam samo hteo da kažem koliko je to bit i povezanost i od politike do stand-up comedians. Jedno što vi kažete, slovce menja čitavu... Znate, kad kažete politike, čuli ste za ono pane med circenzem, kaže hleba i igara. Ali nije, to je pogrešan prevod. Hleba i cirkusa je prevod. Cirkus je poenta. Mi smo to lepše kao igara, kao ajmo, ali cirkus. Imate ponekad... Mi se čini da je u Srbiji cirkus. Ako sad budem krenuo da citat govora Cezara u Senatu, tiče se Antonija, ja mislim da bi mi se odmah završili priču sa mojom suprugom koja bi rekla nećeš valjda i neću. Samo počinje o Antonio Peri... A ono je tu mis Fili Brute i ti Sile Brute. Tako nešto, ali nećemo to, ali sam teo da ovako nekako veselo završimo ovu priču uz obećanje, mimo ove emisije koje smo najavili u petak da će ići, da mi dođete ponovo, da nastavimo ove naše druženja povremeno. Da, vrlo rado. Otvoreno svemu, bez dlake na jeziku. Od vas zavisi, otvoreno će se zvati emisija koja ide u petak, rekli ste 21 sat, ja i Drina smo kovoditelji, otvoreno o i tri tačkice. Tri tačkice su mnogo važne. Hvala puno. Mi pričamo otvoreno o ljubavi u prvoj emisiji. Sjajno, ali ovdje mi uvijek pričamo otvoreno o svemu. Ne samo o ovim temama, nego bukvalno o svemu. Svako ima pravo na sopstveno mišljenje i molim vas da to nikada ne zloupotrebljavamo. Nikada ne treba nametati svoje sopstveno mišljenje nekom drugom da bi taj promijenio njegovo sopstveno mišljenje. Neka to bude. I nemojte da živite potrebe drugih. Živite svoje potrebe. Eto, čuli ste. Sutra se ponovo družimo. Prijatno.